Тебе, вымойся, Сеньор, и Святого Духа, и обратися се. Приближав се Красный пост, и онда, увек ове први три недели пред пост, читам ова Свята Евангелие о фарисеју и митарју, прошле недели, а ове о блудаме сину. Nije blud i preljuba samo ono što smatramo telesnim bludom i preljubom. Svi stalno preljubljamo kada Gospoda ne stavimo na prvo mesto u svojim životima, kad im je nešto drugo važnije, i to je preljub. I tu bludimo sa svojim mislima i sa svojim delima. Naravno, sve u Evanđelju simbolično, tako i ova cijela priča. Otac je Otac naš nebeski. Svi smo mi sinovi njegovi, jer se napravio po liku svome i po obličju svome. I kad živimo u zemlji očevoj, u zemlji da se trudimo živimo po Božjem zakonu, da ispunjavamo zakon, onda imamo veliko bogatstvo. Najveće bogatstvo. A to je blagodat Duha Svetoga za dobijemo. Znači, ovaj sin, što kaže, sa tim svim bogatstvom koje je imao, on je otišao u drugu zemlju, a to je zemlja greha. Znači, to možemo simbolično da gledamo i kad ljudi, kad su deca mala, idu u crkvu, radosno vole, zavole i Boga, i ikone i sve, i onda kad dođe pubertet, kad ulete u prve grehe, onda ih je sramota, često sramota se ispoveda i nekako pobegnu onda iz crkve. Zašto? Potišli su u tu zemlju greha. I onda se potroši to bogatstvo. Bogatstvo to je blagodat. Ostane čovjek bez blagodati Duha Svetoga. I to ne može, što kažete, da se nadoknadi dok se ne pokajemo. Dok se ne očistimo od greha. I naravno, svi smo mi bludni sinovi. U Grčkoj se oni danas pozdravljaju sa srećan praznik. Onako je u šale radi, mislim. Ali tu ima i puno izbilje. Da smo svi prošli kroz takve periode. I apostol Petar se tri puta otrekao od Gospoda. Pa je plakao celog života. Posle toga i oči njegove su crvene na ikonama. A mi se odrećemo po 333.000 puta. I slabo se kajemo. Ali evo ovaj sin kad je osetio da je sve izgubio, da nema ništa, da ima prazdinu u sebi. On se dosetio se, kaže. Kaže, koliko, kaže, najemnici, kaže, imaju hleba kod moga oca. A najemnici su životinje. Bog se brine i o životinjama, da ne budu gladne. A kamo li? O čoveku. Vratit će se, kaže, i reći će, nisam dostan više da se nazovem sinom tvojim. Jer sam sve pročitao, jer sam, što kaže, preljubio. Nego primio kao jednog najemnika, to da budem tu kao životinče. I onda dolazi taj deo. Kad je on krenuo prema ocu, a otac još iz daleka, kad ga je video, izašao raširenih ruku. Gospod čeka da pomisli, da počnemo da se kajemo u srcima našim. I odmah širi ruke. I čeka nas. I on dolazi i kaže, oče, nisam dosan da se sinom nazovem. On kaže, podajte mu najlepšu haljinu. Koliko ljubavi ima naš otac. Da se stvorio. I praša, nema tog greha koji Bog neće da oprosti. Čak i ono što kaže i hula na Duha Svetoga neće se oprostiti. Oprostit će se ako se iskreno pokajemo. Gospod prima. I neka daje od tih najvećih grešnika da mu svešteničku haljinu. Da mu služi. I naravno, celo nebo se raduje jednom grešniku koji se pokao više nego svima.
koji nemaju, kaže, potrebu za pokajanje, ali takvih nema, naravno. Ne postoje dostojni, što kaže, svi smo nedostojni, svi smo grešni, svi smo slabi. I tako treba da pristupamo svetom pričešću. Vladika Nikola jednom tako rekao, ajde, dostojni da se i sa jedne strane nedostojni, sa druge. I onda je uzeo i pričestio nedostojni. A dostojni mi rekao, kaže, Gospod rekao, ja nisam prošao za, ja sam došao samo za nedostojni, da se poprave. Znači, ako mislimo da smo dostojni, mi smo u prelesti. I naravno, što kaže, napravio veselje. E sad, ovi drugi, znači, to je danas simbolično, što kaže, mnogi su se vratili u crkvu koji nisu bili. Mnogi su zabludeli, zalutali u komunizam, u hinduizam, u svašta. Svaka duša je tražila Gospoda na neki način, ali nije ni znala šta traži. Oni su nas lukav, što kaže, kroz školu, kroz sve. I dan danas, što kaže, nauka se trudi da dokaže da je Sveto pismo jedan crtani film, ali ne može da dokaže. Dokazuje se upravo suprotno, da je cela nauka crtani film. A ono što piše u Svetom pismu je istina. Zato je to najvažnija knjiga koju stalno treba da čitamo. Sveto pismo, Novi Zavet, da pročitamo je 10 puta, i psalter, pa onda možemo i Stari Zavet. Stalno da se punimo istinom. Ako se punimo stalno istinom, onda ćemo dobiti dar osuđivanja. Da će nam Gospod. Da možemo da prepoznamo šta je dobro, šta nije dobro. A da bi to razumeli, moramo da živimo crkveno. Znači, da živimo u zakonu Božijem, da budemo u domovini očeve. Da primamo blagodat Duha Svetoga. Tek tada možemo da shvatimo to što tu piše. Bez toga ne možemo. Mnogi ljudi kaže, ja vidim, postoji, ali se ne pričešćujem. Pa to je kao da radiš u fabrici, a ne primaš platu. I ne možeš. Onda ne možeš, mislim. Đavo se najviše plaši pričešća. I najviše će tu da pravi problemu. Eto, na Vetarije ranije se ljudi pričešćivali 2 puta godišnje. Pa ranije nije bilo ni televizora. Pa su naše bake mogle da budu tako sa 2 pričešća da ih drži cele godine. A sad, pogledajte koliko informacija dobijete. Za 2 nedelje, kao vaše bake za 2 godine. Znači, ne može to. Mi na svaku tu informaciju reagujemo i srcem i umom i onda se ispraznimo jednostavno, onda ćemo se naljutiti, onda ćemo se rasrditi, onda ćemo opsovati i ode sve. E, zato da bi mogli tako da se pričešćujemo, da moramo tako i da živimo. Ne možemo da živimo u grehu i da se pričešćujemo svaki dan. Ajde, Bog je ljubav, pa će oprostiti. Nema je da dobijemo batine troduple, ako tako radimo. Moramo da živimo u zakonu Božem. Da živimo u čistoti, da ne preljubljamo, da stavimo Gospoda na prvo mesto. E, i sad onda, kad vidimo, mnogi ljudi kaže, ja neću da idem u crkvu, tamo sve bivši komunisti. Sad kaže, u prvim redovima se nabili, pa hoće i tu da vladaju. Komunista koji se pokajao, iskreno, to je taj zbog koga se cijelo nebo raduje. Znači, ko smo mi, da, onda smo mi kao ovaj drugi sin, što kaže, kaže, ja sam svakda s tobom, što ti služim, nisi se za mene toliko obradovao. Pastir se obraduje onoj ovci, jednoj od 100 koja je izgubljena, pa je nađe. Tako se i nebo raduje i jednom grešniku koji se pokaje. E, onda treba i mi da budemo to, da budemo grešnici koji se stalno kaju. I onda nas Gospod neće ispustiti iz svoga zagrljaja.